Umiri se čovječe, ne vidim brigo. Pa ne vidim ja ono tamo gdje. Pa ne znam. Šta ne znaš? Sviraš korpcu. Šta ćemo sad radimo, šta sad? Alo? A tebi šta sad? Ja se lepo sklonim, ne mogu da vidimo tebe. Si vidio gde mi stoji kamera? Pa prvo puno vreme ništa ne vidimo tebe. Kako je to način, šta? Ja se tebi lepo sklonim, ti mene nećeš, šta ne razumem. Bezobrazan tako. Andro! Vito! A mi
Mirno, leva noga, mirno, mirno! Biće ovdje, vas je!
vrati taj stativ ovde gde treba da stoji, razumeš? I ja ću da vrati moj, razumeš? To je najbolje, u prvom poluvremenu nije bilo tako. To je kolegijalno, sine, razumeš? Ne vidim korner, ali p***a. Ajde, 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 ajde,
Vanja, ajde, Vanja, ajde! Gore, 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 gore.
Dođi, Šare, na ipak, Šare!
Ispuste! Ispuste, prebara!
Hey!
Ne. Četvrtu minutu, nadam se.